Verujemo da se ljubiteljima filma dopala ova priča i da su mnogi od vas već pogledali Avatar Put vode, a mi sada nastavljamo sa filmskim pričama. Tako je. Sinoć je u Arena Cineplexu održana svečana premijera filma Usekovanje. A o svim aktualnostima koje možete da ispratite u Cineplexima Arena i Promenada razgovaramo sa Jelenom Galetin Žakić. Dobro jutro, Jelena. Dobrodošla u Jutarnjicu. Dobro jutro. Dobro jutro. Hvala vam. Evo, uvijek je veliko interesovanje, naravno, kada su premijere u Areni i u Promenadi. Kako je prošlo sinoć? Imali smo čak dve premijere sinoć. A dve? Pa, jedna je bila Usekovanje, svečana premijera, a druga je bila premijera stranog filma Magic Mike, pa smo to razdvojili na oba bioskopa. Sinoć je na Usekovanju bilo odlično. Mnogo mladih koji su došli, možda samo zbog Pavla Mensura, ne znam, a možda je zbog tematike filma, ali stvarno bilo zanimljivo. Atmosfera kao i uvek lepa, crveni tepih i sve ono na što su novosađeni već navikli. Ali mislim da je i glumačka i autorska ekipa bila vrlo zadovoljna. Neki od njih nam se već za manje od mesec dana vraćaju u Arenu povodom svečane premijere filma Indigo Crystal. A u Cineplex Promenadi je bio Magic Mike, sinoć je bio Ladies Night, tako da je bilo mnogo poklona, čak i jedna plesna tačka koju su devojke fenomenalno izvele pred publikom u samoj sali, što je bilo onako malo neočekivano, pa je bilo iznenađenje za mnogobrojnu publiku. I lepo su, znači sinoć noveče, odnosno oba događaja stvarno lepo protekla, a to je samo uvod za sve ono što radimo nadalje. Mm-hmm. Da, uvijek se lepo potrudite da nas sve iznenadite, a nekako bliži se i Dan zaljubljenih. Dakle, 14. februar i znamo da i na taj dan obično bude nešto onako posebno. Pa jeste, ljudi vole da provedu taj dan u bioskopima. Hladno je vreme, svakako je bioskop sada malo primamljiviji nego kao što je to slučaj, što nije slučaj leti, da, tako da. Je. Će biti nekih romantičnih filmova, da, ljubavnih. Biće lepih naslova i distributeri su se potrudili da nam obezbede materijal jel, za prikazivanje. Tako da ćemo osim poklona, pića dobrodošlice, specijalnog tematskog fotografisanja, snimanja videa i tako dalje, ajde mogu da otkrijem konkretno u Areni Cineplex, pošto još nismo objavili, ćemo imati onaj 360 video za zaljubljene, dakle tematski svakako. To je fantastično. Ali, pa da, to će, i to svako ima za uspomenu kad imamo fotokabinu i fotkanje specijalno tematsko. Također nose fotografije za uspomenu i ovaj video će naravno svako moći da sačuva na svom telefonu, postavlja na društvenoj mreži i tako dalje. Ali u svakom slučaju bit će zabavno. Pre svega, poklona ima baš dosta, ove godine možda i najviše. Pokloni jesu za zaljubljene, ali ih ima i za dame. Malo su više orijentisani ka ženskom polu, moram priznati. Da, ne moraju svi biti zaljubljeni, jel tako? Tako je. Ali ima i za muškarca, naravno. I nekih lepih pića i tretmana raznih, da sad ne otkrivam, ali će zaista biti mnogo prijatelja Arene i Cineplex Promenade koji će zajedno sa nama učiniti ovo večer lepim i još lepšim. A što se filmova tiče, da se vratim jel na pitanje, Titanic koji nam stiže danas će biti aktuelan. On se zove zapravo, pun naziv je Titanic 25 godina. Uh-huh. Posle 25 godina gledamo remasterizovanu verziju ovog filma. Ja to moram pogledati. U 3D-u. Da, svi znamo taj film na pamet, ali ovo je novi doživljaj, sigurno. Tako je, pa sigurno jeste. Uh-huh. Zato što su i bioskopi sada drugačiji, svi smo porasli. I filmska industrija. I taj film je rastao, bez obzira na to koliko on za svoje vreme bio napredan. On je sada tehnički još napredniji, a priča je evergreen, nešto što ćemo zaista uvek moći da gledamo. Ali, pored Titanika, imat ćemo baš premijerno 14. februara film What's Love Got to Do With It. Na srpskom je Šta ljubav ima s tim. Zanimljiv onako kolaž glumaca i raznih priča. Jedan pravi ljubavni film, baš onako za dan zaljubljeni. Nije komedija, nije. E pa jeste. Romantična komedija u stvari, ima elemente drame naravno, ali i Magic Mike koji će tada biti, odnosno posljednji ples čarobnog Majka, čuveni Channing Tatum, onako bez gornjeg dela odeće, koji je nekada bio tako striper, sada je plesač. Sa Selmom Hayek, malo drugačiji orijentisan film od prethodnih delova, ali ovo je posljednji deo, kako su najavili, ovog
ove sage, tako da mislim da onako i više nego dobar repertoar za naredni period. Naravno da zaljubljeni ne gledaju samo ove filmove, tu su i Avatar, tu je i film Usekovanje, i film Oluja, Streets, kao i mnogi, mnogi drugi. Evo, recimo Veil, ovaj Kit, film Kit od Darena Aronofskog, koji je pobrao neverovatno dobre kritike, posebno za glumu, obavezno ga pogledajte, onako, zaista odličan. Mislim, i ovako, lična preporuka je stvarno Avatar, jer je, eto, stvarno... Jesu otišli korak iznad onog? Da, da, po mom mišljenju, da. Različita su mišljenja i nekako sam stekla utisak da se razlikuju u odnosu na to da li neko ima svoju porodicu, odnosno decu i tako dalje, ili nema, pošto je tematika vrlo takva, sve je o porodici. Tako da se u odnosu na to malo razlikuju mišljenja. Neke nema empatije možda među onima koji još uvek nemaju porodicu, a svakako mislim da je za svakoga onako tehnički, tehnološki bum, zato što je nadmašio prvi Kamerun deo. Kamerun uvek ide napred, apsolutno, naravno. Apsolutno, da. Tu nema greške sa njim. 15. februar, komedija Comic Night, i to da istaknemo? Da, Comic Night, to sam sada skroz zaboravila u svim ovim naslovima da spomenem. Dosta zaljubljenima i tako da odemo dan posle. Da. Sva sreća, pa ste vi pripremljeni kao i uvek odlično. Ne kao ti. Hvala. Radi se o Ant-Manu i Josi. Za ljubitelje Marvel univerzuma, eto još jednog filma, znači ulazimo u ove praznike koje nam se bliže jednim odličnim i dugo očekivanim filmom. Kvantumanija je pun naziv, odnosno Ant-Man i Osa, Kvantumanija je pun naziv ovog filma. Posle Avengersa biva nam jasno šta se dešava sa Ant-Manom. Vidjet ćete da li nas ovaj film vraća unazad ili unapred ili u nekom međuprostoru ili međuvremenu. Kao što i sam naziv kaže, putovaćemo malo sa njima i kroz vreme. U svakom slučaju, jedan zaista dugo očekivan film, posebno kada ste Marvel fan. Da. A u bioskopima ćemo imati, naravno, aktivacije. Mogu već sada opet da kažem, pošto smo to unapred isplanirali. U Cineplex Promenadi ćemo imati fantastičnu Selenu koja slika vaš portret, pravi vas kao superjunaka. Wow. Dakle, vi ćete biti oni koji drže Ant-Mana i Osu na ruci. A u Areni Cineplex ćemo imati fotografisanje, pošto, ajde sad za one koji ne znaju, možda im neće značiti informacije, ali pošto sam sigurna da mnogo ima Marvel fanova, znaju da su Ant-Man i Osa naravno sićušni u odnosu na ljude i tako dalje, tako da ćemo izrežirati tako fotografisanje u Areni, gde će neko, recimo ako se ti i ja fotografišemo, ja stojim ovdje, ti tamo izgledat će kao da te držim na ruci, jel tako? Pa ćemo tako nešto pokušati da probamo i obezbedimo naravno i poklone da bismo upotpunili to veče. Pa sjajno. Da, zaista ali, mnogo toga. Htio si da kažeš da možemo da i putujemo, jel tako? Neko u bioskop, a neko u Pariz ili Rim, što da ne. Vi također imate iznenađenje i kada je reč o tome. Tako, februar je inače poznat kao mesec ljubavi i zbog toga ceo mesec slavimo u Cineplex Promenadi. Napravili smo, sećate se kad smo bili mali pa smo se upisivali jedni drugima u leksikone. E pa mi smo napravili jedan džinovski leksikon, Cineplex leksikon, koji se nalazi u holu bioskopa, gde možete da ubacite svoje papiriće sa već unapred postavljenim pitanjima. Mi smo vam postavili pitanja kako vam se sviđa bioskop i tako dalje. Ima i onih kreativnih pitanja koje iziskuju kreativnije odgovore i ko bude najkreativniji može da osvoji put u Pariz ili Rim, poklončiće koji su u duhu ljubavi, naše paketiće koje smo napravili ili medu ogromnog visokog 1,70 m koji nešto priča. Tako da su pokloni eto, za ceo februar nekako tu čekaju vas. Na vama je samo da popunite taj listić kad već dolazite u bioskop. Pa ja se dugo nisam upisao u leksikon, tako da... Pa da, i to je zato meni bila odlična ideja. Tako smo zaboravili na te neke lepe stvari, pa i na pisanu. Sad nam je sve nekako u telefonima i u kompjuterima, ali mislim da će ovo stvarno biti zanimljiva akcija. Poslaćemo nekog, eto, ko bude najkreativniji. A kad god imamo konkurs za najkreativniji, toliko se ljudi potrude. Evo sad u decembru smo imali decembarsku kampanju gde su takođe putovali. Imali smo put u Tursku, čini mi se, da, u Istanbul.
Toliko je bilo kreativnih, divnih odgovora. Ja sam se oduševljavala, kako pošto sam član žirija. Toga, da. Kako odabrati najkreativnije? Jako je teško to, je to. Jako teško, da. Pošto ljudi čitave pesme ispisuju, stihove. Sve. Ima ljudi za koje se zaista vidi da malte ne spavaju u bioskopu, da su toliko često tamo. Pa neki su i crtali. To je stvarno bilo onako i milina, a i težina odabrati kome dati nagrade. Ali dobro, sada nagrade ima dosta. Posebno zbog tih paketića i tako, pa je malo lakše odabrati. Obećavamo da ćemo se upisati. Upišite se u Leksikon, obavezno. Da. Setite se starih dana. Ja to, na primjer, nisam ni znala. Bila sam nedavno, ja obožavam horor filmove i onda sam izabrala Kolibu da odgledam, da, i sad reč je o apokalipsi, Dragane, pa ako te to ne plaši, poglede i ti. Pa ja se bojim takvih filmova. Ja sam više za ove komedije, mogu Titanic da pogledam, zašto da ne, eto, novu varijantu. Pa je 14. februar za Dragana, da. Ja, Tom Hanks od 2. februara, jedan od omiljenih glumaca ovde. Da. Sigurno je interesovanje veliko, je li? Jeste, je što je to lep film. Da, da. Tako oplemenjuje dušu. Predivan, rađen prema bestselleru Čovek po imenu Uve. Uve, da. A Oto je, se zove film, tako aha, da jeste, okay, upravo si, skroz si upravo. Tom Hanks, fenomenalan kao i uvek. Pogledajte obavezno, stvarno. I raznežit će vas, dati vam neko onako oplemeniti. Ajde da tako samo zaopruš. Poput Foresta Gampa, da nas oplemeni. Samo da, u tom smislu. Da, samo da. U drugom smislu. Oto je navodno mrgud. Da, voli da, svoju da. Mačku, druge ne voli. Ali vidjet ćete kako film teče, kako se završava i koliko može da utiče na vas. Koliko emocije zapravo yes, nosi. Yes. Jelena, hvala vam puno što ste bili naš gost. Hvala i na svim ovim divnim informacijama. Sad imamo ideju šta ćemo da gledamo. Imamo tako? Ideju, naravno. Imamo ideju šta da radimo i šta da gledamo, sve komplet. Hvala mnogo. Hvala vama.